Trenutno se nalazim u Trsteniku i vreme je da provodadžije počnu. To smo kod našeg prvog kandidata. Ne znam kakav je, a uhvati nas neka kiša, joj, kako ćemo preživeti današnji dan. Nadam se samo da se nećemo istopiti, pošto smo slatki kao šećer. Nešo, si to ti, dođi ja vamo. Sam. Dođi ispod kišobrana, dođi ispod kišobrana. Gde si, Irena, drago mi je. Nešo. Šta radiš, Nešo? Ništa. Šta je ova kiša ovako, joj, pa, njusak. Pada ceo noć i ceo dan. Što, zato što si ti odlučio da se ženiš? Da. Da? Da. Jel imaš tremu? Imam, baš dosta treme. Što to, bre? Prvi put. Pa, nadam se da ćeš prvi put da se ženiš i poslednji, znaš kako to ide? A, da. Dobro, ne mora da znaš ćeš se oženiti sad odmah, ali... Ima da prilike. Da upoznaš damu. Iskreno ti kažem, jedno jako lepo devojko sam ti upoznala. Malčica je mlađa od tebe, nije mnogo. Ona je bitno. A ti to odgovara? Odgovara, nije bitno koje godine, samo dušu da ima. Godine su samo broji, jel? Normalno. Dobro, dobro. Reci mi, jesi uzbuđen? Jo, kakva kiša. Ja sam. Ne znam da li da odmah utrčimo unutra, da ispremimo neku kaficu, pa da ti upoznam. Da. Ajde, ajmo odmah tamo. Ja se zovem Nenad Đusić, 98. 26. decembra sam rođen. Trenutno živim u selištu, kuću, kuklinu imam. Ovde radim, imam posao, imam dosta posla do zime. Da budem ja dobar kao čovek, kao muž. Ona da bude kao žena, kao supruga. Stoke nemam. Ona mi samo uradila oko kuće da počisti, da pere, da spremi ručak. Nema teški posao da radi ovde. I ne bi ja tero da radi. Sve bi ja radio. Pa nisam, imao sam neke devojke, a nije to veze išla. Mogu bi u drugom gradu da živim. Lepa da budem crnu kosu ili smeđu, ja ne biram. Samo osoba da bude u mom ukusu. Pa volim da izvedim devojku na večeru ili tako nešto. Neki cvet, nešto ovako. Ja sam Ivana Pavlović, dolazim iz Beograda. Imam 22 godine. U slobodno vreme volim da šetam po prirodi, slušam muziku. Muzika mi je nešto od najvećih tih hobija. Pa prijavila sam se da upoznam kandidate, da vidim, da se družimo, da uspostavimo neku komunikaciju. Mislim, pre zabavu pre svega, da budemo u sklopu jednih drugih i to. Pa ja nemam određeni tip muškarca. Može da bude crn, ne znam sad. Može, i plavi dolaze u obzir, tako da ono, samo da je karizmatičan, da je energičan poput mene. Pa više se pronalazim u gradu. Nisam ljubomoran tip devojke. Ne razmišljam još o venčanju, smatram da još treba toga da prođem u životu i da ću se kad tad zgrasiti sa nekim. Sve zavisi. Da će biti karizmatičan, duhovit, da me osvoje neka njegova dobra dela. Bitno mi je da muškarac bude uspešan zato što sam ja takva. Mislim da se muškarci plaše uspešnih žena jer svi težimo ka većim stvarima. Tako da smatram da je to neki pokrovitelj do uspeha. Mislim, ako je žena uspešna, onda je to još veći plus. Uf, devojko, šta se ovo zbiva? Da li si spremna? Još samo fali svetlica i grmljavina. Čekaj. Vidi, svi su se okupili da te upoznaju. Da. Ali, ja te vodim kod mladoženje. Finje, starija tebe godinu dana. Što je OK, realno. Da. Stari mlađi. Malo iskosniji. A, mlađi. Mlađi. Biti mlađi od ostalih. Od ostalih, dobro. Idemo. Idemo. Da ne kisnemo. Ubi nas ovo vreme. Ćao. Ćao, Nešo. Kako si, Nešo? Dobro, ili ti? Ili Nenad? Evo, Miloš. Kako ajdeš? Kako si prošlo putem?
Pa, verujem da je hladno, kišovito. Pa da, cijelu noć, cijel dan pada. A to kad si rešio da se oženiš, onda kiša udarila. Sam ja baksud. Čime se baviš inače? Pa radio sam u jednoj firmi. Plate je malo bila. Meni se to nije svidjelo. Ja sam patalio. Sad radim ovde u selo. Ima trva, ima svašta. Čekaj, nema posla. Što si završio škole? Za autolimara. Treće godine. A nema posla? Nema slaba. Ima ovde, a po gradu slabo plaću. Aha, a ne možeš neki grad ovde u blizini ili neko mesto da putuješ i tamo? Ima u Krušicu, u gradu. Ima dosta posle. Šumadija. Ovako je tvoje interesovanje. Voliš da ideš negde, imaš svoje omiljeno mesto. E, izlazim po gradu vamo. Volim na pecanje. Dolaziš kada u Beograd? Molim? Dolaziš kada u Beograd? Nisam bio. Nisi? Eto, sad imaš priliku. Mada ja nisam iz Beograda, ja sam iz Loznice rodom. Ako si čuo, možda za Krupanj i Šabac. Loznica? Da. Pa sam prvo u Loznicu. Da. Koje si godište? 2000. Pa dobro, lepo. Kakve devojke voliš ovako? Mislim, si imala skoro. Imao sam jednu devojku, 3 mjeseca sam bili u vezi. Dobro, i? Pa ono... A što si rešio se ženiš, mislim, tako rano? Mislim... Nije rano. Da mam vreme. Nikad nije kasno, kako se kaže ono. Baš ova emisija. Baš šta. To pa, mi je drugo. Imaš neka velika očekivanja, mislim... Smatraš da možeš da pronađeš svoju srodnu dušu? Ja smatram. A šta ti nudiš, šta daješ od sebe, mislim? Šta pružaš jednoj ženi da bi ostala kod tebe? Pa, kako da prijasnim sad. Nema ništa, kako da prijasnim. Kako bi mene osvojio da ja ostanem ovde? Šta bi uradio? Me vodio neko lepo mesto, istina. Neko lepo mesto ili... Ovde bi ti ja svuda. Svud. Priroda ili? Pa te ti voliš, ja. A ne znam ja gde ti voliš, ja te pitam. Šta ti voliš? Da se ja uključim u to, da li ja volim ta tvoja, to što, za što se ti interesuješ. Pa vodi biti u lupom gradu ili... Ima lepi kafiće, ima muzika, ima nešto. Ima dosta kafiće. Ima dosta lepe pesme, ono. Narodne, jel? Kako muziku slušaš? Samo narodnu ili? Mislim, deluješ mi kao takva. Sve slušam, ono, i strane i... Sve? Da. Sve pomalo. Pa ti? Pa ja mogu sve da slušam. Narodnu manje više, ali u suštini pop, folk i tako. To što se sluša omladina sada. Tako da. Da. Šta ćeš da popiješ? Ja bih čašu vode, molim te. A može kafa nešto? Može i kafa. E, da ja iskoristim priliku dok on nije tu. Pošto sam je dobra, stara, super špijunka, znaš. Kako je? Kako se čuje? Mislim, malo je dosadno. Dosadno ti je? Pa mislim, on je malo... Ne mogu ja sam nešto da... On nešto je počeo me da pita, da se ubaci nešto. Nešto sa ja njega, pa onda stane tu. No, eto, na kraju, kad smo pričali o poslu, ja sam očekivala će on me pitati, da sam mogla krenim sve od Njemačkoj, ovako, onako. A sam onda sve nešto izokola, svidjela. Da. Da, pa malo, možda, pošto si mnogo lepa, pa ti možda se naš uplašio u momentu. Nije valjda. ali ne brini se, sad ću ja njemu da kažem da se malo opusti, da ti ispita nešto, pa on je muško. Da, pita me, nije, dakle, što ti, mislim, ne baš on bukvalno sam ja njega ispituje. To. Da. Malo ću ti igrati karte, idem ja sad da vidim da li mu treba neka pomoć. Čekaj. Pa gdje si pošao pre nego što sam ti ispitala sve? Znaš ti mene tračaricu, dobro staro. E, pripremila sam ti karte, malo u skafu sam čula da se to najbolje igra. Evo ih ovde. Reci mi, kako ti se čini devojka? Lepo je, zgodno. A crvena kosa? Vatrena? Da. Ti se to dopada? Naravno. Znaš, kažu kakva kafa, takav život. Da. Ako je slatka kafa... Sladak ti je život. Šalim se.
Ako je gorka, to znači da ti ne treba šećera jer imaš ovako lepo slatko devojku kod sebe u kući koju treba da osvojiš. Da. Evo ja nosim lonče, ti nosi kafu devojci. Može odmah. I možda igrajte ove karte, nije to loše, malo da se upoznate. Ajde. Može odmah. Srećno. Hvala. Ja stiže kafica. Da, da. Izvolim. Hvala. Šta je ovo? Oj, karte si mi pripremio. Da, malo karte. Znaš da igraš karte. Češ da je pobediš sad. Hvala. Ajde, ti si ovde sad. Domaćin ti treba da počeš da deliš, kako već. Sam i zaboravila kako se to igra. Pa ja sam malo, ono... Dobre, stalo, mi se okupimo naše društvo. Tata, mama i tako to, pa smo se posle i svađali, svašta nešto tu bilo. Pa da. Na kraju, ko je pobednik? Ja samo stavim mi nešto malice da ja mogu da pokupim. Pisunce ti, ništa mi ne ostaje. A najveće mi ide. Pisunce, šta da uzmem sad? Evo, uzeti trojku. Ja nemam ništa. Ne znam da pomešamo karte da smo ugasili. Pisunce ti, mi ovo nije ništa. Ali mogu uzeti ovo. Sad si ga ugasio. Ja nemam ništa. Sad ćeš ti da ništa. Evo, imaš stigma popa. Evo ti dvojčica jedna. Nola, sad ću napravim sebi problem. Hej, slunce. Evo, ja ću ovo. Ja ću ovo. Evo ga. I, ko je pobedio? Ja sam pobedila. Au, kakva si kraljica, što se kaže. Sad sam u dame pokupila. Da, da, da. Pa da, to moraš da ga štitiš od tih dama, razumeš? Sad ne, popoj me neće, hoće samo damen, a šta? Pa samo damen. Nema, sad si ti pravi kandidat. Pa on ima pravu damu pored sebe, razumeš? Što sam htjela reći? Sam sam to čekala da kažu, on neće kažu. Jer malo pre sam popričala sa komšom i reče mi da bismo mogli da odemo svi zajedno tamo do njega u garažu. Pošto mu treba pomoć, pa eto, kaže da mu ti često pomažeš, znaš. Da, da. Da si često tamo. Pa eto da vidimo kako otprilike tvoj dan izgleda. Da pokažeš njoj kako, šta bi ona morala da radi, gde da te prati. Da. Razumeš? Malo se angažujemo. Čula sam neke zvuke, nešto ste pevali. Da. Nije te da me prati, nije znao pesmu. Znači ćemo neku pesmu. Sad svako budemo radili nešto, onako pokret. Ti ima odmah da propevaš. Ko ti je omiljeni pevač? Istina. Je li Neša? Imaš li nekog? Evo, aj, Mile Kitić. Mile Kitić, ajde, kilo gore, kilo dole. Evo, baš, e, to. Ajde, ajmo zajedno, mi smo ti kilo gledali. Kilo dole, kilo gore, o, briga me. I na licu dve, tri more. O, baš tako. Ali je svolno nego ja. Pa, a ti ni ne pevaš. Kakve, znači... Naježim se, krvi vri. Ajde, kilo, o, znaš neko drugo? Zato mu suze na plati. Kraljica trotoara. Znaš tu pesmu? Jao, ne, ne nađe tu pesmu. Ajmo kod komše, da nema radimo. Vajde od pevanja ovdje. Nema. Te. Ajde, naučimo. Ajmo. Propevat ćemo dok ja. Ustajmo. Posjetite tu kafu završiti. Ne dajmo vam ni da pijete kafu. Čezo smo plaske. Ajde, sad ću ja za vama dolazim. E sad, počinju ovo da... Ajde, pokaži mi tvoje zanimanje i šta si naučio u školi. Si imala praksu, kako to išlo? Pa išao na praksi, lim sam ispravljao, gledao sam ulje da li ima. Jel ima? Dovoljno? Treba malo se sipiti. Bravo, majstore. Da vidimo vodu ovdje sve, da može se otvoriti. Slobodno to povuci, jača malo. A ne može. Ne se sikiraš. Se polomi neće, ovo. Neće, ne boj se. Ima. Nisam masno. Da vidimo ovdje. Pa dobar si ti majstor, u sve se razumeš. Pa mora da budeš. Ima malo nešto, treba se sipe. A šta je to?
Ovo je za ovo, a nema ništa. Za prsači. Šta još? Ma da ga upališ sad nekako tu nešto da pokvareš majkoma. O, neću. Ima puno. Ne sumnjam ja u tebe. Mi možda upalimo da teramo. Kako ide ona pesma za majstora Šiku? Koja pesma? A neku pesmu, malo pre si otpevao me na uce. A bolje ti da peveš. Ajde, ajde. A lepo peveš. Ajde ti sad tu. Ja sam pevala, dosta je bilo od mene. A koju? Ti sad krećeš da pevaš. Nisam majstora, napravim bure. Pa sam majstor. Da, osvajam cure. Tako ti treba, he Šiko. Ovdje kumulator. Namestio se, pregledao sve. Ja sve u redu. Sve u redu. Auto ispravno. Normalno, može se vozi. Tako je. Sve je tu. Vraćaš uvek ovdje u ovo mesto. Izvinimo, dobro da si mi rekao. Gotovo. Nije gotovo. Nije još. To je to. Kako ti je bilo? Kako si se proveo? Super. Ja sam imao dosta treme. Šta, sam ja toliko opasna? O, nisi prvi put. Ma ja sam ti pozitivac i treba i ti da takav, mislim, svi trebaju takvi da budu, ono, a nema, da. Nema, ne postoji trema, ono. Mislim, a ja sam baš imao tremu. Zašto? A prvi put... Jesi inače takav, ili? A nisam, ovo sad. Tako mi se, kako dublja sam našlo. Drugi put nećem možda. Pa ti misliš da će to me da, mislim, da će ja ostati kod tebe ako ti čutiš i ako si ti tremaraš. Mislim, moraš malo da se opustiš. Mislim, ono, čisto da me ispoštuješ i to. A, da. Ja se trudim oko tebe, a ti ne daš, ne daješ ni gram interesovanja. A vidim. Tremo. Ja kako sam ti se svidjela. Ti si osoba lepa. Kako se kaže, moj ukus. Da. A ti? Kako ti se ja, ono, pa, osoba sviđam? Okej si, samo eto, treba malo da... Ne znam, daš... kako momci voliš, visoke ili niske? Pa, srednje si. To nisam pitao. Srednje si. Samo eto, moraš malo da se opustiš da bi... A, da. Sa budućem ili ono, da bih upoznao neke druge devojke, razumeš? Da, da, da. Ako ti ja ne uspemo, ali... Ne znam. Evo i mene. Malo ja sam se ovaj, kamuflirala, pošto je toliko hladno napolju, da sam uzela i duks i sve. Tako da ne zamerite na mom današnjem izgledu. Ne, ne. Nema zamerke. Ne. Nešo, moram svašta nešto da te ispitam. Mislim, sad evo, dok je ona tu. Prvo, da ti se ona dopala, je li ti lepa? Jeste. Pa nisi ni jednom to rekao. Izbunio sam se. Od nje lepote. Da. Iskreno. Svetlo. Svetlo u tami. Iskreno lepa je. Ali moraš to da je kažeš. Mislim, žene, okej, okay, istina je da žene nekad vole onako nedostižne muškarce koji su onako malo misteriozni i tako dalje. Ali opet, s druge strane, delo mi kao da si nekako negativan, da ne vole žene negativu, vole pozitivu, je li tako? Vidiš kako ona išaljivdžija i sve, ona pokušava da dopre do tebe, a ti si se stego. Da. Stego sam. Joj, pa šta ćemo s tobom? Možeš malo počneš da živiš. Radiš, ubacam sve iza sebe, idem dalje. Godinama i da upoznaš pravu ženu i da se oženiš i da dobijete decu. Ali žene stvarno vole i pozitivu i vole i da ti budeš opušten. Da. Znaš, jer kad nisi opušten, onda se i one same zbune. Sad ne znaju ni one što tebe da pitaju, možda mislim. Dobro, ona je posebna vrsta. Nisam uspala da ga raspevam, ni to nisam uspala, ništa. Ja se trudim. Sad odmah misli da nešto nije u redu sa njom, razumeš? A u stvari, prelepa devojka, šarmantna, vidiš, inteligentna. Stvarno, smo ti sjajno doveli. Da. A nadam se da nisi upropastio svoju priliku. A? Ja se nadam. Šta ona kaže? Pita je. Šta predlažeš? Si možeš da popraviš? Jel misliš da možeš da popraviš otisak? Ja se nadam da mogu. Pa si pitao za broj? Niš. To ćeš je pitati. Se voditeljka.
Joj, šta ti? Evo ti jedan poklon. Izvoli. To je naš slatki medela paketić. Tu imaš trudlice, imaš napolitanke. Ja sam čula da naša kandidatkinja voli i slatko da jede. No, dobro. Te kako? Jel razumeš šta ti između redova pričam? Da, da, razumem. Šta? Da voli slatko, da voli sve. Pa da joj daš jednu trudlicu, ne mora sve. Podelite, podelite. Ne, ne, ne. Voj sve. Nešto, što si se tako uplašio, možda si se od mene. A znaš da smo isto u horoskopu? Evo, prvi korak je učinjen sad. Prvi korak, sad je malo, vidiš da se malo sad i ono raspoložila. Da, ne moramo mi sad kažem, možda ti... Vidim ja njoj u očima da se malo razočarala bila, znaš, zato što ima osjećaj kao da na tebi nije lepo, da ništa ne pričaš, razumeš? Ne, ne, ne. Moraš ti to malo da kreneš u akciju. Malo bolje. Da, mislim, dobar si ti, stvarno si fin i kulturan i iz dobre porodice dolaziš i vidimo i kako si dobar prema komšijama. Ali moraš i to u svoju šmekersku stranu da pokažeš. Da. Ja znam da je imaš. Vidi se, ali nešto ti je glupo da je pokažeš sad. Možda ti se toliko svidjela, pa ti, ono, sada ružičaste naočare su tu, jako je kiša i sve. Razumiješ? Sve. Dobro, ja vas ostavljam da se pozdravite. Poslednja šansa da joj kažeš nešto. Ja sam ti neke stvarčice rekla, pa možda će ti biti sada lakše. Možda sam ti samo otežala, nadam se da nisam. Tu smo posle da čujemo utiske od obave. Može? Može. Ajde. Ušto, drago, mi bila ste se upoznali. Nani, drago. Dobar si, mola. I ti si isto. Hvala ti. Ćao. Kad sam je vidio, stvarno lepa devojka, odgovara mi visina, nije niska, ni taman. Malo karti smo igrali, ona mene pobedila, pili smo kafu. Vidim, voli šalu, voli pevanje, sve one muzike voli, koje ja volim. Imao sam jako tremu. I sada imam tremu, oko kola sam pokazao ulje. Ulje za kočnice, vodu, sve. Ja sam hteo da vozim ili traktorom ili motorom. Ova kiša ceo dan pada. Nisam mogao da vozim devojčku. Da pokažem gde se radi autoput, gde je Morava. Sve bi ja pokazao kiša. Ako se ona ne odluči, nek mi se jave sve devojke, moj broj telefona 063-16-5-44-32. Ću ponovim još jedan put. 063-16-5-44-32. U suštini je jako dobar momak i mislim da će pronaći svoju srodnu dušu samo da se potrudi. Pa ja volim malo jače, on je skuvao ređu, ali u suštini dopada mi se. Onako, baš pogodio je neki moj ukus. Mislim, ja samo malo jaču da je zakuvao, ali u suštini može da se oženi. Pa pričali smo o interesovanjima, o kakve tipove devojaka voli, da li je bio u nekoj dugoj vezi. Ja sam pokupila sve dame, kraljevi me nisu hteli. Ali mislim, smo se fino zabavili, još sam mi propevala, tako da. Mislim, meni je bilo okej. Okay. Nadam se da je njemu bilo super sa mnom. Pa ja mislim da treba mu malo više vremena i da se oslobodi. Ja sam pokušavala, ali njemu to stvarno nije išlo, tako da nadam se da će uspjeti da se oslobodi. Mada svi smo mi ljudi, tako da opustit će se vremena. Eto, uz njega možda i naučim da vozim kola. Možda čak i da popravim nešto. Tražio mi broj telefona, ja sam rekla da ću mu se javiti. Za neko vreme, tako da. Meni se stvarno dopao ovaj kandidat, jako dobar čovjek, ali moram da poznam drugog kandidata, tako da ću sabrati sve utiske i reći ću moju konačnu odluku. E pa, dragi moji gledalci, došli smo do samog kraja današnjih provodadžije. Moram da vam kažem da smo se smrzli. Danas, kao da je već došla jesen, mislim uskoro će, ali
Još se nadamo da nije kraj leta. Te letnje ljubavi su onako najlepše, neki kažu. Danas smo se lepo družili sa ovim prvim kandidatom. Čini mi se da se nije totalno opustio, iako smo se zaista svi zajedno trudili da mu bude prijatno. Ali to ne znači da on neće pokušati sa našom kandidatkinjom. Tražio je broj telefona, ona će razmisliti da li će mu se javiti, jer moramo da upoznamo i drugog kandidata. A gde je on? Pa vidjet ćemo za par sekundi. Idemo! Dobar dan, moje ime je Strahinja Đurić, dolazim iz Sremčice, rođen sam 1993. godine. U slobodno vreme se bavim pisanjem pesama. Kod devojaka mi je, dosta mi bitno mi je da u faci da vidim osobu koja ima neke karakteristike koje su meni bitne. I volim u suštini devojka koja je iskrena, koja neće da me laže ili da se pretvara predamnom ili tako nešto. Fizičke karakteristike u smislu crte lica, oči i tako dalje. Prvu pesmu koju sam napisao bila je, na primjer, Iselit ću se ja iz kuće, ti to dobro znaj, pa neka mi kažu da sam pravi promašaj. Ne slušam ja više nikog na ovome svetu, volim, slušam samo sebe. Ne, grešio sam, nešto je otišlo sa strane. Čime osvojim devojke? Pa ja ne čekam da osvojim devojku, ja želim da se zbližimo, pa onda tek ili ona mene osvoji ili ja nju. Pa očekivanje su mi u suštini, ja se nadam da će da bude neka dobra, karizmatična devojka koja ima smisla za humor i koja će moći da me nasmeje ili ja nju da nasmejem i to mi je neka poenta kao. Da li je to naš drugi kandidat? Strahinja, sto ti? Ja sam. Irena, drago mi je. Strahinja, drago mi je. Kako si? Strale, jel te tako zovu? Strale, Straks i tako dalje. Straks? Straks. Jao. Umetničko ime. Oš, ti si neki umetnik? Da. Evo nas ovde u Zemunu, boga mi prometa na ovaj kej, iako je rano, iako tek ovako sunce je krenulo da greje. Da. Stvarno, lep kraj. Ste ti odavde? Nisam odavde, ali drugar mi je živeo ovde, pa smo stalno šetali, išli smo pored reke stalno, ali kada je leto i kada je večer, to je puno komaraca. Hoće da nas pojedu. Hoće da nas pojedu? Hoće da nas pojedu, pa to ti je. Kao žene, vaše srce. Šalim. Reci, šta nisi imao sreće u ljubavi do sada? Pa nije da nisi imao sreće, nego jednostavno zavoliš jednu osobu toliko i onda ti nekako srce zakoči, staviš neku barikadu i onda jednostavno nisi toliko otvoren i niko ne može da te prihvati dok se skroz ne otvoriš. A hoćeš da kažeš da si razočaran u ljubavi ili? Pa jedno vreme jesam bio, ali posle toga kad je sve prođe, ko što kažu, za sve treba vremena. I kad prođe neko vreme, onda shvatiš da je to, ono, ne kažem izlečivo, to nije uopšte problem. A čekaj, ali ste samo raskinuli ili prevara, šta je bilo? Pa nije raskinuli smo, nije to sad, obostrano je bilo. Aha, dobro, razumem. Nekada dođe kraj nekim stvarima da bi nešto bolje ušlo u tvoj život, znaš? Da, upravo to. I ja mislim da će to možda biti ovo danas. Ja se nadam. Zabavnu devojku sam ti dovela pre svega. Mislim, lepa, naravno, naravno. Hvala. Tu ste negde godine, možda malo mlađe od tebe, ali dobro, šta, mlađi slađi, znaš kako kaš. Šta? Šans. I tako, si spreman ili imaš tremu? Pa trema je nestala onog trenutka kad sam se pojavio ovde, tako da... A, dobro. Ajde da onda polako krenemo, pa ću ja... Počneš da sedneš na neku klupicu malo dok ja odem po nju, razumeš da ne stojiš. Baš. Ajde, ja idem po nju. Ajde. Devojko. Kako je? Super. Da li si spremna? Da. Ovo kao arječkinje, barječkinje.
Da, sad nam je lepše vreme. Da, konačno, juče padala kiša ceo dan. Reci mi, kakva su ti očekivanja za danas? Nadam se da ću sad uspeti da raspoložim kandidata i da će to biti sve okej. Mislim, što sam bila razočarana, sad nadam se da će to biti sve okej. Ne gubi nad. Ne gubi nad. Nikad. Kazi, ovaj je... Prvo, samo ću ti reći jedna stvar. Znam da ti voliš muziku, da pevaš i tako dalje. Da zaigram, a? E, pa on isto tako nešto voli, da znaš. Tako da... Veseljak, znači. Veseljak pre svega, a onda razumeš sve ostalo. Tako da, lepo ćete se danas zabavljati. Smislila sam nekoliko stvarčica koje biste mogli da radite. Vidjet ćemo o tom potom. Mislim, neću ništa da forsiram. Jer vi misliš da ćemo uspeti da preguramo to? Da preguramo, nego? Šta je? Ti to imaš tremice malo. Misliš, sve to što si ti smislila, na to misliš? A, pa naravno, šta? Ja to, mislim, volim da dajem te neke izazove, ali ono. Razumeš. Ajde, puštam te tamo. On te čeka, pa se vidimo. Srećno. Vidimo se, hvala. Šta li će se ovde desiti? Vidjet ću. Šta to radiš bez mene? Bez tebe? Ćao, ja sam Ivana. Bravo, Strahinja, drago mi. Šta ima? Pa ništa, evo, pokušam da shvatim ovo, kako se penjeti. Jesi uspeo, pa nas popnaš do visine. Uspeo sam do ovog krova, ali posle nisam smela da idem. Šta ima tebe? Ja ti donosim, ja mislim, sunčan dan u tvoj život. Hvala. Šta ima ovako? Čuje se baviš? Nema ništa, bavim se svim i svačime, od malih nogu sam tako naučio, tako da nijem posebno, nije problem. Završio škole? Završio sam srednju, upisao visoku elektrotehničku. Stao sam na godinu i po dana i to je to. Našao sam posao, krenuo da radim, svidile mi se pare i onda... Tu si ostao? Tu sam ostao. A ovako tvoj hobi, zanimanje? Moj hobi je inače pisanje pesama, u suštini... To mi je najveći hobi. Pisanje pesama, stvaranje... Ja, ću da mi zapevaš nešto. Kasnije. Volim ja da pevam. Imam na telefonu, ali napomet baš ne mogu da se sjetim svih pesma. Kakve devojke voliš da si imala skoro devojku? Koliko je to trajalo? Trajala je godinu dana veza, pa smo raskinuli. Ali što se toga tiče... Izvedan razočaran. Ajde, život je pre toga. Bio sam razočaran 93. godišnje. Tako da, ne znam, tražim nešto novo. Da upoznam neke nove ljude i to mi je sad neka pojenta. Znači da će ti ovo biti lijepo poznanstvo. Mislim, ja sam pozitivna, tako da, mislim, predstavljam se sada, ti ćeš zaključiti neke stvari. Pa da. Što se mene tiče, tražim samo iskrenost, neku konekciju između dve osobe, kad se ostvari i tako dalje. Šta ti podrazumevaš pod iskrenošću? Pod iskrenošću podrazumevam uvek postoje bele laži koje ne treba nikome pričati, nešto što je sasvim normalno. Ali sad, iskrenost mislim da bude i da se desi nešto strašno, da mi uvek kaže da ima, na primer, slobodu da mi kaže ako je nešto smeta, da se promenim ja, da se promeni ona, ako meni nešto smeta, da ja isto kažem toj istoj osobi. I to podrazumijem pod nekom iskrenošću. Pa pazi, ako tražiš stariju devojku, mislim, ne možeš se tako da je promeniš. Pa niko se ne menja. Ali niko se ne menja, tako da sve stvari u komunikaciji, u dogovoru i sve, ne znam šta te još tu osvaja kod devojke. To možeš malo detaljnije, ali sad, ako posliješ ovim pričaš, ako nećeš, to je tva stvar. Pa detaljnije da mogu da kažem da mi je simpatična u faci, da ima neki lep osmeh, da su mi oči neko iskrene, kao tvoje. Moje oči su iskrene. To je jedan plus kod tebe. I tako, ako hoćeš možemo probamo da se vidi, da se takmičimo ko može duže da stigne. Ajde, ja ću s ove strane. Ja ću s ove strane, pošto mi s ove strane malo lakše. Da, dalje nemo. Sad sve zavisi. Dosta je bilo. Dosta je bilo. Svaka čast, majster, evo ruka. I tako. Si ti Spider-Man? Sad si mi oborio s nogu. Ja sam fotograf, ja nisam Spider-Man, izvinite. Kako da se namestim, pričaj.
Pa, za... Ti si, ajde, ti si fotograf. Jesi bila nekad modni umetnik ili tako nešto? No... Nisam, ali uspeću valjda u tome, to mi je želja. To je okrenuta slika sad prema meni. O, dobro, dobro. A dobro, da se vidi ovo, nemoj da se ne vidi. Ne da se vidi. Sad ćemo da uhvatimo tijelo. E, to je tako. To. To je to. To je to. Do, mislim da je okej. Okay. Sad ja tebe malo slika. Izvolim. Ajde ti da vidim tebe kako što staneš. Ajde sad. Spravi se malo. Ja ću iz ovog ugla da slika. Super. Sad ću viš kako su dobre slike. A... Izvolite. O, hvala, hvala. Nadam se da ćemo uspeti u našoj karijeri. Ja se nadam, daj Bože. Ja želim da živim život punim plućima. Ne želim da me ovde više niko nervira. I selit ću se ja iz kuće, ti to dobro znaj. Pa neka mi kažu da sam pravi promašaj. Ja ću se iseliti iz kuće. Ja definitivno. To je bilo neki intro kao... Ovaj... Ne znam pesmu, stvarno ne znam tu pesmu. To je moja original pesma. A, stvarno? Da. Bravo, svaka čast. Hvala. Ako voliš da šetaš, možemo malo da prošetamo. Ajde, ručicu tvoju. Hvala, hvala. Pa prvi utisak mi je bio, bila je simpatična, na prvi pogled mi se odmah dopala. Ovaj, utisci ono što smo pričali tamo kod onih penjelica i tako dalje, tu smo se malo više upoznali i tu sam malo shvatio kakva je osoba i tako dalje, na neki moj način. Pa na prvi utisak mi je delovao onako malo stisnuto, ne znam, mislila sam da će biti ono, totalni promašaj. Onda sam se razuverila i otkrila sam da je stvarno harizmatičan, da je duhovit i da je nekako da mi odgovara, pošto sam ja tako tražila. I srećna sam što sam uspela da uspostavim komunikaciju sa nekim takvim mladićem, da kažem, i ovaj, nadam se daljem druženju. Kako ti se dopada ovdje? O, pa nije mi loše ovaj... Ja, vidi Luna Park! Luna Park. I kad sam bio u Litki, obožavao sam da idem u Luna Park. To mi je bilo nešto omiljeno što sam volao da radim. Ili, na primjer, svi ovi brodovi, vidio ovamo. Vidiš ove brodovi? Volao bi da posjeduje makar jedan brod, ono da možeš da putuješ u Dunavu. Koji ti najviše dopada od njih? Čekaj da izaberem. Ja mislim da je ovi plavi, sa plavom linijom. Znaš, oni to su ti oni kao gliseri gde možeš da... Pa jel se šeta, jel se uživa u današnjem danu? Ja, baš uživamo danas. Ja to vidim već da se držite Miloš. Za ruke. Da, preozeli sam se. Ne držimo se. Ne znam šta si ti videla. Idi ti malo prošeti da je pitam nešto, može? Slobodno idi tamo. Ja, ne smijem da čuje. Pa naravno. Reci mi, otkud to da se držite za ruke? Ja sam ga prvo uhvatila za ruke. Ti? Da. Vidim da si ti dominantna u odnosima, jel da? Da, da. Uvek. Pokrećeš tu u većini slučajeva, da. Ja zato tražim nešto drugačije, ali ono... Čekaj, ti voliš da on bude dominantan ili ne? Pa, ko ne voli, mislim. Aha. Svi volimo, ali eto. Dobro, nikako da pronađem. Reci mi kako ti se dopada? Pa imamo istu energiju, imamo isto interesovanje. Baš smo se onako poklopili, razumeš? U odnosu na prethodnog takmičara. Tako da smatram da će to da istraje i ono, nadam se lijepom završetku. Dobro, idem ja samo malo do njega, ti onako polako, ja ću se sakriti. Polako možeš za nam. Ajde. Epa, strale. Molim. Reci mi, kako ti se dopada devojka? Devojka je fina, konkretna, iskrena. Zuzima svoj stav, više voli da... Ona je uzela tu neku kao glavniju ulogu od mene. Aha. A ti se to dopada? Pa da, ali imam ja neke svoje fazone i onda proveravam i onda ja onda ustupam na tu ulogu. Aha, vidiš kakva je situacija. Da, malo snim. Dobro, već se držite za ruke, otkud to? Pa ne znam. Pa ne znaš, što si tako stidljiv? Šalim se, pa to je moja fora. A kao si stidljiv, a u stvari nisi? Pazite njega, nisam čula za tu foru. Iskreno ti kažem, čujem da se obradovala što ovdje ima Luna Park. Da. Jel da? Voliš ti Luna Park? Kad sam bio mali, obožavao sam. Koja ti je omiljena?
karting, onaj mali kad se udaramo svi automobilima. Jo, ja sam to, imam traume odatle, ali... Ozbiljno. Meni to ono šokovi jedo jurim neku sestru ili burazera, čisto ono samo njih da udaram da, i guram. Dođi slobodno, a vi polako krenite ovaj Luna Parka. Važno. Što da ne, jel? Može. To nije loša ideja. Slobodno. Ajde, Ajde volite. Ajmo. I tako. Polako. Tako, sad idemo u Luna Park. Pa da, šta si najviše volila? Koju si igru najviše volila kad si išla na Luna Park? Jo, ne znam, ja sam najviše volila na Otićeva sudara. Ja to i sad volim, ja to i sad volim. Isto. Dočekam. Zabave, znači ne znam se koliko dugo. U Luna Parku smo se takmičili ko će koga više da udari. I bilo je zanimljivo, u svakom slučaju lepo sam se proveo, to me vratilo neki period detinjstva koji je ono skoro iščezo iz mene. E pa, u Luna Parku smo se vozili u autićima. To je moja želja od malena. Mislim, ja generalno od malena to volim. I onda baš sam se tu, ja sam ga, mislim, pobeđivala, da kažem. Onda smo se vozili na konjićima. Konjić mi je bio premali, nekako sam jedva stala na njega, ali je bilo zanimljivo. Uspeli smo i da se dodirnemo. šta smo još radili? Pa, to je to u suštini. Ja ne mogu stavim noge, da. Ja sam stavio nekako noge. Ne mogu stavim noge. A bilo bi bolje pora da ide gore dole, napred nazad.
Može da idemo da... Znaš da nikad nisam bio na konjićima kad sam bio mali? Nisam ja. Ima da se klati napred, nazad. Može da ide napred, nazad. Premalo je ovo za mene. Wow. Evo ga, slušaj. Eko su male konjiće, da znaš, ono baš, baš za dečice. Ja želim da živim još malo. Evo nam je odgledo, male na vrata. Aha. To nismo radili. Kad smo bacili prvi put na onu Jackhammer, ili kako se već zove, ovaj... Na Jackhammer, znaš ono što se okreće ovako, ide gore pa se okreće ona? Sad ću te pitati. Ozi, Miško. Kako ti je bilo? Meni ti se mi jeste lepo pravila. Ja sam se samo iznenadila, mislila sam da će biti da neki bez veze, ali ono, baš se, nisam se dugo ovako lepo provela. Baš je ono, baš je, sve kako treba. Znači da sam birao ne bi bolje instrument. Sve mi se sviđa ovo karting, ovaj nisam igrao. A ja kad se sviđa. A ne sviđa, kažem. Moraš da mi kažeš. Ja sam to volim sve odmah da mi kažeš. Karizmatična si osoba. Nasmejana. Zabavna. Zabavna. Humoristična. Evo, znak prijateljstva. Dugog prijateljstva. Valjda. Za početak. Baj. A pa se ćemo vidjeti. Deluje mi kao romantičan tip. Mislim, ja nisam, ali mogu da budem u određenim situacijama. Romantičan sam po prirodi i... Ono, volim da steknem prvo kao neko upoznavanje, pa onda tek da krene romantika i tako dalje. Koji utisci? Šta očekuješ dalje? Šta očekujem dalje, pa... Ne moram sve ja, ali ti manj daži ti. Ne, evo sad ću ti kažem, ovaj, trenutno... Što stanemo u kontaktu ili ne? Naravno, to sam sada teo da kažem. Ništa ne mora da znači, ništa se ne odlučuje odmah, ako se ne zaljubiš na prvi pogled, to je jedna stvar, to je kao ljubav na prvi pogled samo. Drugarstvo se sklapa druženjem, upoznavanjem, provođenjem vremena zajedno i tako dalje. Znači treba neko vreme? Treba vreme, naravno. Ti misliš da treba neko vreme? Ja mislim da treba neko vreme, može da se desi ono... Veraš u ljubav na prvi pogled? Verujem koliko mi se puta desilo ono, ali prođe i ideš dalje. I tako, meni je cijelo svemu lepo ispalo. Golubčici! O, zdravo, zdravo! Evo te, jedan poklonik, pošto ste se lepo igrali. Hvala. Ali predlažem da se spoljimo malo tamo, ipak da ne primimo ljudima gužu. Ajmo. Okej, hvala. Pa ćemo da popričamo mi. Važi. Evo, dovela si nas malo da odmorimo. Pa moramo malo. Joj! Pa kao od vremena čoveče. Pravo da vam kažem, umorila sam se od ove vrućine. Nego. Ja. Nama je bilo zabavno, mi smo zaboravili za vrućinu. Ja na vreme. Recite mi, kako je bilo? Pa evo... Ajde prvo. Prvo ja, ajde, vini. Da, jeste, znam imaju prednost. Znam imaju prednost. Al, ajde da kažem, ovaj, ja sam ono očekivanja koje sam ispunio, koje sam imao očekivanja, bila su i više nego dovoljna. Ne mogu da kažem dovoljna, više sam, manje sam očekivao nego što je stvarno bilo. Aha. I ovaj, i vreme je brzo prošlo, što je sam znak da je jednostavno bilo zabavno, da smo sve uklopili i tako dalje. Sad, šta će biti dalje, to ne znam. Pa li si, je dao neki kompliment, nešto ili? Pa rekao si mi da mi se sviđa iskrenost i sve to i vidio sam to u njoj. Iako da, malo vešto krije. Uh-huh. I tako. Jel se vidi da krijem nešto? A... Ne, mislim,
Pa ne možeš da skontaš. Jel ti kriješ nešto? Ne, ali on je nešto rekao na to. Rekao sam za iskrenost i za sve. Aha. To i onda sam... A to je kod mene uvek, sve na kjeca. To. Nego, ja da pitam tebe. Ja sam već rekla, mislim da je dovoljno. Mislim, rekla sam da je bilo zanimljivo, da smo šetali, da smo se vozili, ako si možda špionirala, ne znam. Naravno, to tako znaš da, ti meni. Znam. Tako da, baš mi je bilo super. Kažem da se stvarno dugo nisam ovako provela. Jel da? Da. Dobro, jel... Jer ja volim, znači, ove autiće i to. Jel si nešto razmišljala, ste razmenili brojeve telefona, da li ćete? Pa mislim da je dovoljno na Instagram, pošto nas omlad ne samo Instagram koristi, aha, tako da. Važi. Eto, čuješ? Čuo sam, možem. Dobro, ja vas ostavljam da se pozdravite. Važi. Pa ću čuti nas samo utiske, ovo je samo što ste imali jedno pred drugim, da kažete. Važi. Ustavljaj nas malo nas samo. I tako, ovaj... Tako imaš što za kraj, kažeš. Mislim da smo rekli dovoljno. Ja mislim da smo dovoljno rekli, ono da smo se ispričali, rekli šta smo. Da te bilo lijepo, meni je drago, više sam se razočarala. Ja nisam uspela kandidata da opustim, bio je baš onako stisnut. Ali, ono, ti si opušten, tako da, slično si i meni, tako da smo se uklopili i meni je bilo super. Pa dobro, moguće da je to i do godinama, s godinama stekneš kao neko iskustvo, da kažeš, ali... Da. Tako da, ne znam. Ti si stariji od mene, on je tu negdje mojih godina, tako da... Mislim da sam sa tobom više uklopila, tako da, ono... Drago mi je. I meni je drago. Ništa, drago mi da smo se upoznali. Hvala, također. Hvala se da ćemo se čuti. I ja isto. Zagrali. I tako. Ćao! Ćao, ćao! Kod nje na kraju je bilo, ona mi je rekla u suštini da je lepo protekao dan i da joj se svidelo cjelokupno svo ovo druženje koje su imali i želi da ostane u kontaktu. I tako, razmenili smo neke brojeve i to je to. Ona mi je rekla da se njoj svidalo isto, bukvalno je rekla skoro isto što i ja. I ja se nadam da ćemo uspjeti da ostanemo u kontaktu, u vezi ili tako nešto, tako dalje. Zgotivio sam je kao osobu, ja mislim da je ona osoba za mene, zbog toga ne bih volio da ostavim svoj broj telefona. Jer jednostavno mislim da ćemo možda uspjeti u tome, u ljubavi. Kao što se kaže. Tako da ćemo vidjeti, ne znam. Jako koristan dan za mene. Prošetali smo, družili smo se, smijali smo se. Baš onako dečko pravi za mene, što sam ja tražila. Jer sam bila razočarana više puta i onda sam sad se poklopila sa njim i drago mi je zbog toga. I nadam se da ćemo ostati u kontaktu, da ćemo se dalje družiti. I ne bi da vam otkrivam više, mislim da je dovoljno da tu stane sve. Ovog kandidata bih opisala u tri reči kao harizmatičan, energičan, zabavan. Voljela bih da napiše pesmu za mene, nekako bih to voljela najiskrenije. I mislim da vidim kako to izgleda. To mi niko još nije napisao. Čula sam jednu njegovu pesmu i svidjela mi se. Još sam inako pratila ga uz ritam, tako da mislim da je njemu bilo zabavno. Prvi kandidat je dobar čovjek i stvarno mi je žao zbog njega, ali nismo nikako poklopili, tako da opredjeljujem se za drugog kandidata i sa njim ću da razmenim brojeve i sve ostalo. Pa, poštovani gledaoci, vidjeli ste koga je naša kandidatkinja izabrala i odmah se tu vidjela ta energija, ta iskra, tako da... Sami su odlučili šta će da rade dalje. Mi ćemo vas obavestiti ako dođe do neke svadbe, čisto da imamo specijalnu emisiju, što da ne. Došli smo do samog kraja današnjih prvodadžija. Lepo druženje je bilo i sa prvim i sa drugim kandidatom. I obavezno se javite eto prvom kandidatu, drage dame, ukoliko vam se dopao. A ukoliko neko od vas još uvijek nije našao srodnu dušu, pa slobodno se javite na dobro poznat broj telefona 064-880-0405 ili nas pronađite na društvenim mrežama. Ja sam lično upisana X Irena X. Tu smo da vam odgovorimo na sve poruke, na sve zahtjeve i naravno da vam nađemo srodnu dušu. A do narednog viđenja, doviđenja.